Tropske temperature najteže padaju rudarima koji tokom najvrelijih dana moraju izvršavati sve neophodne aktivnosti koje zahteva tehnologija proizvodnje. Tokom tropskih dana spontani požari na sistemima nisu retki i zbog toga su obezbeđena stalna dežurstva vatrogasno-spasilačkih jedinica. Ipak ono što zadaje posebne probleme jeste ugljena etaža i požari na njoj. Sa takvim problemom suočavaju se svi zaposleni, ali i stanovnici u blizini površinskih kopova B, C i D. Kao što vidite, zapaljen ugalj je ovde se vidi na polju C, to je polju B, na polju D još gore stanje. Suština priče je da je prosto nemoguće živeti, nemoguće disati. Sad se malo i razišla, da kažem tako, magla i ovaj smog sav, ali sve od potesa velikih celjena pa na ovamo je strašno. Ali Medoševac, Kolubara Metal, ovo malo Zeoka što je ostalo i Baroševac, prosto je nemoguće disati. I ta neka provlaka, te ruže vetrova kako idu, otprilike se završavaju negde kod kisele vode u Rudovcima, tako da je od Rudovaca sve na ovamo do Vrejoca jako ugroženo. Kako su radnici ugroženi, mene su jutros radnici počeli da zovu na svaki minut šta da radimo, Đokin, šta da radimo, gde ćemo da se sakrijemo, da se sklonimo, znači nemoguće se sakriti. Kao što vidite, Kop radi, on mora da radi, Kolubara radi, ali bojim se da i to neće moći više po svaku cenu. Ja sam sad ovde, ajde da kažem tako, u nekoj dvojnoj ulozi, u smislu da živim tu u Baroševcu, a predsednik sam sindikata. Znači, sa jedne strane svestan sam da Kolubara treba da radi, treba da se daje proizvodnja, a sa druge strane, verujte, ovde je nemoguće živeti. Ja sam jutros obavestio sve nadležne organe, dva ministarstva, direkciju EPS-a i sve ostale i rekao sam im, više ovde šale nema, moraju da se hitno preduzimaju odgovarajuće mere, da sačuvamo prvo živote ljudi, što je najvažnije. A da ne pričamo o deci, mislim, to je već otrcana fraza, izvinjavam se što tako moram da kažem, ali godinama pričam unazad, pričam koliko dece obolelo od raka, od pluća, od astme, od bronhitisa i tako dalje. Ali ovde je stvarno vrag odneo šalu. Sanacija požara na ugljenoj etaži zahteva poseban pristup problemu, a po rečima Đorđevića prvi koraci biće preduzeti već danas, ipak ekološki problemi ostaju. A može se puno toga uraditi, može se doterati bager, da sada ne ulazim u te detalje, pa da se rastrese ta etaža, taj zapaljivi deo, pa da se gasi jedan deo, ima tamo odgovarajućih smesa koje su za gašenje, pa ima pesak, pa ima načina kako će to da se gasi. Da se sanira, ne može da se eliminiše, ne može da se ugasi, ugljena etaža je prirodno čudo, kao što jeste čudo ugalj, tako je čudo i da se zapali. I to je teško ugasiti, ali može da se sanira za neko vreme, može da se ublaži ova muka. A da vam kažem, ima još jedna stvar, mada nije to bio cilj, jutros je bilo stvarno alarmantno ovde, ali evo ja već par godina pričam, u ovim selima, počev od Rudovaca, Malih Crljenaca, Baroševca, Zeoka i Medoševca, je prosto nemoguće više živeti. I najverovatnije će se ova sela udružiti i mi ćemo pokrenuti inicijativu za iseljenje kompletnih naseljenih mesta. Jer prosto svesni smo da Kolubara mora da radi, ponovo ponavljam, jer svi živimo od toga, a mi ovde više da opstajemo teško. Za radnike Kolubara je najvažnije da se sada ovo... Zamislite sad rukovo od stanice pogonske, evo, pogledajte ono gde je samo zapaljeno. Kako će onda sedi da radi 8 sati tu? Nema nikakvo zaštitna sredstva, nema nikakvu masku, nema jednostavno nikakvu zaštitu. Što je strašno. A načina ima. I danas je već da se preduzimaju odgovarajuće mere i u narednih mjesec dana, znači, mora da se sanira samo zapaljivi deo ili onaj deo koji je zapaljen i na jednom i na drugom kopu. Rudarski radovi promenili su izgled ovog dela opštine. Pred rudarskim mašinama nestali su problanci i brda kao i velike površine šuma. Sve to je bila prirodna zaštita za stanovnike naseljenih mesta u blizini kopova. Mislim, otkad postoje kopovi, postoji zapaljenje, ali nije nikada bilo ovako alarmantno, verujte mi. Ima jedan deo koji je uzrokovan skidanjem takozvane istočne kipe, to je ovaj potes ovde u Baroševcu, jer to je nekada bio kao neki zaštitni zeleni pojas, pa onda nisu bila ova sela toliko ugrožena. Drugačije su ruže vetrova bile. A sada kada je ceo ovaj prostor postao brisani prostor, strašno. Strašno, zaista. U uslovi u kojima radnici Kolubare Metal, Kolubare ugostiteljstvo i svi oni dole u preradi koji rade su nehumani. Prosto rečeno nehumani. Znači, ljudi nam oboljevaju, to je strašno. Šta nam se dešava? A svi samo napadaju Kolubaru i EPS, Kolubaru i EPS, Kolubaru i EPS, samo smo mi neki dežurni krivci u državi Srbiji. I to prosto mora da se promeni, mora da se ulože sredstvo, mora da se... Za ovo ne trebaju pare.
Ovo može na licu mesta da se fizičkim radom mašina uklanje. Đorđević očekuje da će se u rešenje ovog problema uključiti sva resorna ministarstva kao i nadležne državne institucije i naglašava da su posledice trajne po zdravlje zaposlenih i stanovnika ovog dela opštine.